I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Kao što ste bili po našem naslovu ovog videa, tu radimo kome bolje poznaje. Tu je moj dobar prijatelj i Julija još jedan. Ja ću malo postavljati pitanja, a uglavnom ostavite jedan veliki like, subscribe i share. I u opisu videa imat ćete još jedan kanal pa se i tamo subscribe. Ali nisi rekao o čemu se radi ovaj video. Pa ja postavljam pitanja. Ne snimaš! Snimam, evo vidite, 37 sekund već. Ajde, ne bih ga nisam skrivao. Hajde, uglavnom, ko bude znao mora uzeti rolu papira. Ja postavljam pitanja. Uglavnom, prvo pitanje jeste, šta sam snimao kao u live za 310 subscribe? Minecraft. Ti? Kad sam čekao 310 subscribe na live. Pupk. Znam, GTA 5. Pupk. 1-0, sad će se pojaviti u dejnici. Daj, vjeriš. E, drugo pitanje jeste, koliko ima prikaza? 15.000 i nešto. Znam ja tačno, 15.020. Ne, možda zezat, pa... Daj, vjeriš. E, treće pitanje. Moj drugi najpopularniji snimak. Na kanalu. A, bre, to sam gledao. Sad pokazuješ Yamahu. To mi je prvi. Drugi. Ja. Lajmo nešto gdje se čekaju. 300 subscribe. Ne, nije. Jel se predajte? Ne. Čekaj, ne sjeti. A uvrat. Pa jednostavno, Bog te, pa snimao sam prije nekoliko dana. Nije prije nekoliko, prije nekoliko mjesta. Specijal. Ma nije specijal, drugi najpopularniji. Drugi najpopularniji. Kad voziš traktor? Blizu, veoma blizu. Da stavim. Kad voziš onaj veliki traktor. Nijem te kad voziš. E, veoma si blizu, sad si veoma blizu. Jeboti sebe. 360. Ne, jeboti sebe, po to mi nisi tako objasnio. Eto, rekao sam vam uvod taj snimak. Pa ne mora biti... Pa vozim taj mali traktor, šta sam radio? Imam naslov. Voziš po travi. Jel se predaje? Pa njim i vozi. Ajde, pola će biti. Može, ajde. Parkiravam. Meni 0,5 njemu. IMT, parkiravam IMT 533 u šupu. Parkiram. A da. Njemu je 2,5, a meni je... 0,5. 0,5, ja. Jel, bravo matematično. Ajde, ba, ajde. Koje pitanje bi sad? Ovo je drugo. Nije treći. Treći. I sad četvrtu. Treći imam sam. Sve četvrtu. Ja četvrtu. Šta sam prije snimao na ovom kanalu, prije nego što ću opet nastaviti? Minecraft. Minecraft. Nije. Vako, šta si bio rekao? Šta sam prije snimao, prije nego što ću opet početi, kad sam tek otvorio ovaj kanal? Šta sam snimao? Aha, intro je. Kad praviš intro? Blizu i to sam... Ima kao jedna igrica što sam je baš snimao. Stand up. PUBG. Nije. I stand up. Nije. Bravo Stars. Nije. Clash. Ne. Jel se predaj? Ona je... GTA 5. Nisam tad nije imao trojku. Ja. Need for Speed. Da je on koji... Boga, dio si. Na PlayStation 2. Ajde, ali smo na PlayStation 2. Nije, ne, srućeš kameru! Ne, ovdje je kamera, ne! Daj, brate, ne cidi ovo. Ima i dole par. Dole sa PlayStation. Koliko bi... Koliko je ovo te četiri? 3,5. Šta? Pogodio? 3,5. Pa nismo špit sam stilio. Zanoću. Igrala sam ja protiv drugog. Ajde. Ako ćete još vaki snimak, ostavite like. Ajde, nastavaj. Ko je ovo sam bi pitan? Peto. Šesto pitanje jeste... Šta sam tren? Šta sam isto snimao, ali challenge? Challenge. Limon challenge. Ali ja koju igricu? Clash Royale.
da nije fura ovaj streamer, sve te gleda uvijek. Pa tu je pojenta da me gleda i da mi se navije. Zato kad već svaki put fura ima priča. Ti pričaš na svom kanalu. E, babu. A rekao si kako me bolje pozna. E, a sad. Ko ime najomljenije je Javo? Javo. Javo. Ćevapi. Burek. Mrš kući. Meni 1.5, njemu 4.5. Koji mi je najbolji motor? Honda. Suzuki. Honda CBR. Evo, prvi rekao Honda. Honda CBR. Samo motor, ime na osnovu. Honda. Pola. Evo, prvi rekao. Dobro, ajde, ne boji. Koji mi je koji motor ja ne volim? Ja ne volim Yamaha. Mrš kući. Jebi ga, mrije tata. Ajde, jebi, vozi. Čekaj, ok, ja 2.5, ovaj 4.5. Evo, ako, sljedeće pitanje jeste, kako se zva onaj crveni traktor? Zetor. Ma, onaj veliki. Zetor. Nije. Pisao. Ursus. Nije. Ima pa Ursus. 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 Ono je veliki bas kabinu, to sam ide gas. Nije. Ja moram baš ponoviti. Ili MT. Samo recite, nije. Ili MT, nije MT. Evo sad će reći S. Početno slovo. Pričao si mi. S. Ljudi, u tom snimku taj traktor nije mogao učinica, ja sam ga gasirao. A ovo nemam pojma. Da, evo, učite drugo. Ajde drugo. S. A. Sas. Nešto s... Još dva slova ima, to ako vam reknem... San, dakle... Bliz. Sona. Nije. Sane. Sen. Blizu. Samo obriš jednu slovo. I zamijen drugu. Sorry. Sani. Ne. Lupanje postavljeno. Dajde. Sain. Sari. Jel se predajte? Predajmo se. Same. Ajde. Ajde. Prekaj. Šta najviše mrzim jest? Pizzu. Gra. Pa sud. To volim, bojte. Paprikaš. Boraniju. Paprikaš. Ne. Boraniju. Ne. Ne možeš, ne voliš boraniju. Voliš boraniju. Ti sud. A šta je boraniju? De... sad ću vam pomoći. Sa skuterom sam nešto bio uradio. Šta? Sa skuterom sam nešto bio uradio. Ne razumim te ništa, pitaš... Pa bil ste tad i prolazio bicikl. No, još jesno. Išli ste kao gožnji. Ne. Pa eto, prolazio ste pred mene, ali sa skuterom bio kraj puta. I ja tu, jel? No nisam, ali to mi svi govore da probam jesu, ali ne volim. Joj znam, je li sarma? Nije, tu volim, ja pojene vajim sarmi. Kjonaj, joj... Pa z... Željancu. Ne. Z... Ajde, tamo do 10 minuta da dođe. Z... Jes malo pomakni nazad da se vidite. Koje drugo slovo da reći? E. Zelje. Zelena salata. Ne. Ne znam. Po zadnje slovo, tri slova ima tu što na bolu mjesto. Zeljno, pola lup. Evo reću C. Zec. Za červ. E, šta se kao pravimo, kao neki kogulaš? Što? Zec se isto uči. Za červ. Nije... Ma ja, ono, kao mu vole oni spremat. Ma ja, lovački. To ne bi ni volio probati. Dobro, ajde. Znači, men, pojeni, umrš kuće. Tripu, ajde. Ajde. Koja mi je najomljenija životinja? Bačka. Pas, husky. Ima život, vjetiti. Hehehehe. Koji je po meni? Tripo. Koji je po meni najbolji snimak na kanalu? I ima dosta komentara u njemu. Je ono kad si pokazivao Yamaha. Jesi pokazio Yamaha?
To mi je bio prvi inače vlog. Prvi vlog? Ja. Moto vlog možda. Ni, pa nije za K Games vlog. Za K Games. Misliš koji ti deban lako oba? Prvi vlog što sam snimao ovako na putu. On ješ Mirke kad si igrao. Jo, to mi je bilo kad sam već počeo snimat. Jel to? Nije. Nije. Čekaj, što snimao Goraba? Evo, reću vam prvo slovo naslov. P. P. Pa evo, ljudi piše na majici, jeste toliko glupi. Pa ideš, usrećuješ djecu, išao u Banja Luku, išao usrećivati. Dijeljene paketića. Bravo! To sam ti riječ. A, kod mene. Njegov. On je prvi bio. Vid. Jest, kao usrećuje djecu. Bio. Pa dobro, opet sam išao usrećivo djecu, dijelio igračke. Bio. Alo, da ostavim. Alo, gdje? Ovo je možda i zadnje pitanje. Moj poen, 4,5. Znači, svako pogodi taj pobjedio. Meni, po meni, možda i zadnje pitanje. Koja mi je najomiljenija igrica? Tvoja? Znam ja, PUBG. Mobile. Minecraft. Ja prije uzu. Zdraba, ja sam... Pola, nek budi. Aj, dobro, ali još jedno pitanje. Ajde, imaš još 5. Imaš još 1000. Zato što je 5. Još 1000. Vi šta je pitanje? Ajde. Šta da nađem prvoga pitanje? Dakle, kad sam govorio da par dana neće biti snimak, kad sam govorio... Kad si trebao ići u... Pa... Kad nisi imao vremena zbog onih tih dešavanja, problema i zato što, kako se zove, zato što... Zbog škole nisam. Ali, ne važi se pitanje, pošto niste uzeli Romu, tako da... Zato pa žalim! Ajde, drugo pitanje. Žalim, bolera se. Ajde, to nije ni bilo pitanje, ti si nešto počeo objašnjavati, onda sam ja to nadostavi, to nije bilo pitanje. Vukavam, ajde. Ajde, dobro. Ajde, miš. Znači, to je pitanja. Žureta. Žureta, ta. Koji je najsmješniji snimak na mom kanalu? Najsmješniji? Kad ti dao žmirke? Nije. To je vlog, on je vlog. To nije... Sad vrati, kad smo te prankovali. Yes. Mrzu kući, moja pogleda. Jes, ali koji? Ovo je prvi prank. Pa da objasnim. Ono, kad smo išli, kad si išao u kuću snimat... E, možda vam plus pitanje. Kad je naš drug udario glavu. Ajde. Ja ovaj. Kad sam ja uvrlo glavu. Ja sam inače... Možeš nam pravzati. Dobro, koju? Te dobro. Moja profesija je udaranje glavu u zidove i tako tu. Futbalije. Ako ikom bude trebalo... Te dobro da zapišemo. Čuti, ako ikom bude trebalo da razbije neki zid, da treba razbijati u kući, mene zove. E, de, aj ovako. Po meni, najbolja isto igrica, ali je baš, ne znam, igrat i... Fortnite. Nije. Nije PUBG. PUBG volim igrat. Ni jednu nisam izgubio. Need for Speed, GTA 5. Nije. Call of Duty. Nije. Ovo je sam malo bio spomenuo u glavu. Need for Speed. Da spusti to. Moraš ostati. Ovo je malo prije bio nešto spomenuo u glavu. Glavu. Ja. Šta si igraš glavu? Futbol. Nije, FIFA Mobile. Futbol. FIFA. FIFA to, pa ne možeš reći futbal, ima jednu futbal igrača, FIFA mobile. Ja nisi ovakvu igru kao da igraš hoću. Još tri pitanja, dok ja ne pobjedim to pa ne gaš video. Ajde još jedno pitanje, makar da ga stignim za jedan. Ajde. Na 5.7. Koji je meni najbolji telefon? Samsung Galaxy A30. Ma ne možeš ti govor kad je on uzor on. Samsung Galaxy A30. A50. Ne možeš sad glupa dao. Moraš ostaviti kad ne reka kad nisam. A50. Nije. A70. Ne. A1000 ako ima. Nije, ostavi. Samsung Galaxy J3. J5. Avo, pa ljudi, ima ovdje taj telefon. Daj meni znam ja. Samsung Galaxy S8 Plus. Moj telefon. Na onom tenu sam. Moj telefon, inače. Inače, moj kuma ima i taki telefon. P.
prije nego što sam ja uzeo ovaj svoj. Znači, moj telefon. I zadivio sam se. A ti po svom pokazuješ? Po njegovom mislio? Šta? Pa znam da imaš to. Pa kuma bi, kuma, ja sam prije igrao na ovom stavom Fortnite i sve. Kod kumova. Aha. Pa mi se svi i Boga ja čini. E. A to, to. Ekstra. Ajde, evo, za kraj pitanje, ajde, može. Ajde, sam, brate. Snimao sam jedan, jedan video gdje sam kao pričao o igricama. Fortnite vs. PUBG. Po internetu. Šta? Fortnite vs. PUBG. Nisam nisu što pitao, imate. Inače, ja sam odvijed iza taj video. Gdje ponovio? Ovo isto pita. Gdje ti nešto rekao? Šta? Stopira video. I ništa ljudi, imali smo mali problema što se tiče snimanja, ali evo nastavljam. E, zadnje pitanje. Zadnje pitanje za kraj, ali za stvaru. Šta sam bio odlučio prat? Odlučio si prat ovaj radioncu za motore. E, nije što se tiče YouTube-a, nisam ostavio. Ne molim te ostavi. Oni donacije. Ne. Ne, ostavi, ostavi. Pušku na ove... Ne, podke. Ne. To sam pominuo, to moram snimiti. Paypal. Nije. To sam htio da prejem za YouTube. Da stane. Pa ste mi rekli da kao još je rano. Šta? Da to počnem praviti. A brate, to ne, nešće vam se materijal. Čekaj. Jeste li čora bi ovo ja vam ovak bez vezi pokazio? Šta? Majice. Jebo. A da. Pa ja sam bio... A to sam ti, ja bio predložio da praviš majice. Ne. Ne, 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 ti si. A ne, ti si mi rekao da je još rano, kao kad uđem do 50.000. Ja sam te rekao da si ti bi prvi kupac, dadem ti 3 marke. Naš kanal te stigne do... Dadem ti 3 marke, dadem ti, provozam ti dva put motorom. Naš kanal te stigne do 20 milijuna subscribera, pravim majice, tako da... Al kad napravimo taj kanal. Stanj. I ništa ljudi, to je bilo ono što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, obavezno stavite jedan veliki like, subscribe i share. Stanj, zapratite me na Instagram, Kristijan Ignić 1, i sad se pojavite ovdje njegov Instagram. Nemoj Instagram. Ne treba. Hvala. Zapratite ih na YouTube. Ne treba na YouTube. Treba, čao. Treba. Ne treba. Treba. Ćao. Aj tu.